U redu, hvala puno. Evo ja sam Kristijan Sporiosu, regionalni lider za Srbiju. Večeras ću vam ja predstaviti znači, Skyway, pošto je trenutno Balint na turneji u Zagrebu, Splitu, Ljubljani, pa ću ja njega odmeniti ovaj put i pokušat ću znači, da vam predstavim ovu prezentaciju o Skywayu i ako stignem znači, marketing plan i back office, jer su me ljudi pitali da im to malo bliže ono isto predstavim. Većina ljudi koja se još nije susrela sa Skywayom, koja ili nije u poslu ili nije se dovoljno informisala, kada vidi gomilu slika na internetu o Skywayu, misli da je to znači, nešto neverovatno i da su to neke pruge koje lebde u vazduhu i vozila koje se kreću po njima. Skyway je sasvim ono nova tehnologija transporta, znači to nije samo neko vozilo ili više vozila, već kompletna infrastruktura koja je planirana, skicirana, isprobavana već blizu 40 godina. Iza ove tehnologije transporta stoji dugogodišnji rad i veliki broj uključenih ljudi koji su veoma stručni u ovoj oblasti, tako da ovo nije neka priča od nekoliko dana i već predstavlja velik svetski projekat koji će za nekoliko godina postati i prerasti u jednu od najvećih ono kompanija što se tiče izgradnje i samog transporta. Sve je krenulo od ovog čoveka, znači koji je primetio da različitim načinima transporta još uvek nisu rešena glavna pitanja, znači različite nezgodne situacije, sudari, ljudi koji ginu u takvim znači, saobraćajnim nesrećama, a uz to znači, veliki gubitak vremena za te ljude. Anatolij Junicki je poznati ruski naučnik, inovator i vodeći i glavni konstruktor za Skyway i on je osmislio ovu izvanrednu HUR tehnologiju. To su šine koje jednostavno se nalaze na stubovima, znači nisu kao u klasičnoj železnici da se nalaze na zemlji, čime se postiže ta potrebna veća sigurnost, brži transport ljudi i robe i naravno manji utrošak energije. Skyway se vodi znači, jednim specijalnim motom, znači sama kompanija, da se gradi Skyway i štiti planeta. Znači, to je jednostavno glavna ideja ove kompanije. Zašto je ovaj način transporta mnogo brži? Zato što, pošto se nalazi znači, na određenoj visini od zemlje, manji je otpor vazduha, a samim tim znači, vozilima je potreban i manje energije za njihovo kretanje. Skyway je potreban zemljama i zašto? Iz više razloga. Jednostavno, izgradnja ovakvog načina transporta u odnosu na klasičnu železnicu je duplo manja. Takođe je potrebno i upola manje sredstava za održavanje. To je veoma primamljivo za velike investitore da investiraju u ovaj način transporta, jer ovo za sobom povlači veoma brzi povrat znači uloženog. Mnogo je više potrebno investicija za neku modernu klasičnu železnicu, zbog čega investitori izbjegavaju da ulažu puno u takav tip transporta, jer imamo znači, onu činjenicu da za 1 km brze moderne železnice potrebno je 100 miliona dolara, dok u Skywayu se ta vrednost kreće između 5 do 10 miliona, što je znatno manje. Takođe,
Ovaj način transporta je 4 do 5 puta brži od klasične železnice, recimo unibike i unibus vozila koje su za gradsku vožnju. Ona će se kretati do 150 km na čas, dok maksimalne brzine od 500 pa čak i 800 km na čas postizaće Unispeed. U Techno Eco Parku gde smo bili skoro, znači se gradi znači pruga gde će i ovaj tip vozila biti testiran, jer je dobijena znači dužina u iznosu od 16, pa čak produžena je još za 22 km. Tako da sledeće godine kada se to bude izgradilo do kraja, znači moći će ljudi da uživo da vide znači i kako se ovaj tip vozila kreće i ponaša. Indija koja je uz Unibus i Unibike znači vozila, ona je već naručila ovaj tip vozila za sebe već pre nego što se uopšte ono krenulo sa testiranjem u Techno Eco Parku. Takođe, jako dobre znači, karakteristike ovog transporta uključuje i to da su uopšte nezavisni o tipu vremena, znači mogu se koristiti tokom čitave godine, zatim u različitim ono klimatskim uslovima, znači sa najvećim ekstremima, od plus 50 do minus 50, znači bilo to pustinje ili velike hladnoće Sibira, planine, uvale, kanjoni i reke, jednostavno Skyway se može znači, ono, napraviti znači, u bilo kojoj situaciji. U skladu znači, sa samim motom Skywaya, ova vozila znači, pokreću obnovljivi izvor energije, znači gde god se bude izgradila ovakva Hur železnica, gradit će se i vetro i solarne elektrane koje će stvarati znači, potrebnu električnu energiju za pokretanje ovih vozila, a s obzirom da se vozila nalaze na visini, znači od 100% utroška od napravljene energije, 30% će se utrošiti na pokretanje ovih vozila, a 70% će biti ono bukvalno dato okolnom stanovništvu. Pored znači, tog ekološkog načina kretanja, ova vozila su neverovatno tiha. Imali smo prilike znači, ono, da se lično uverimo u Techno Eco Parku i ljudi koji su pogledali moje videe sa Techno Eco Festa, znači mogli su da čuju koliko se tiho ova vozila kreću, znači to je neki 60 do 65 decibela. Znači bukvalno vaše veš mašine prave mnogo veću ono buku, a da ne govorim o tome da ljudi koji žive blizu autobuskih, tramvajskih ili železničkih stanica ono trpe teror ove buke znači svakog dana. Jako bitna stavka za ovaj način transporta jeste i sigurnost. Znači, ova vozila u velikoj meri su znači, osigurana od terorizma i vandalizma. Takođe, pošto se nalaze na visini, ne preti im sudar sa različitim ono, životinjama, a i u gradskim uslovima postoje dve trase za svako vozilo, tako da ne može doći do situacije da se jedno vozilo sudari sa drugim. Takođe, bitna stavka je da zahteva veoma malo prostora. Da li je to u pitanju znači, ono, neki grad koji je bukvalno izgrađen do tančina, da jednostavno se ne može igla spustiti na njegovo mesto, ovo može da se izvede zbog toga što za nosače ovih šina su potrebna dva stuba koja se stavljaju 9 metara u zemlju i ona zauzimaju znači ono jako mali ono prostor i mogu se recimo postaviti između znači dve trake na autoputu ili na bilo kom prostoru i površini tako da ne oduzimaju delove poljoprivrednih
površina kao što se sada radi za pravljenje nekih posebnih puteva ili autoputeva. Takođe, ova industrija je budućnost, znači ono novog kopnenog prevoza infrastrukture, jer će olakšati ljudima znači transport i ono uticat će na stvaranje zdravije okoline. Takođe, je veoma dugotrajan, ne zahteva znači neka veoma složena održavanja, čist je, jednostavan i pouzdan. Postoje četiri tipa ovakvog prevoza: gradski prevoz, unibike i unibus tip. Znači, mi smo imali prilike sada u Tehno Ekoparku da sednemo u ta vozila, da ih vidimo kako se ona kreću. Nismo imali prilike da se njima provozamo, ali sam siguran da ono uskoro će i to biti omogućeno. Što se tiče unibike vozila, ona su konstruisana za jednu do pet osobe, ali uglavnom će ono najviše biti proizvedena za dve osobe, dok unibus je za 7 do 168 osoba. Ova vozila su znači planirana za gradsku upotrebu, vangradsku, i zamenjivaće tramvaje, trolejbuse, autobuse. Njihova brzina je do 150 km na čas i razdaljina koju bi prelazili znači nekih 200 km. Veoma su bezopasni, pouzdani, ne stvaraju se ono nepotrebne gužve na raskrsnicama i, kao što sam već rekao, nema prometa u oba smera. Zatim sledeći tip vozila je Unicar i Unitrack. To je teretni program. Znači, brzine su isto 150 km na čas, razdaljine i do 10.000 km, a jako bitna stavka, znači prenos ogromne količine različitog materijala, znači do 200 miliona tona godišnje. Nebitno da li je to tečan, čvrst materijal ili specijalni paketi kao što su recimo euro palete. Ne zavisi znači isto od vremenskih ovih uslova. Univerzalan je, moguće znači utovar i istovar za vreme vožnje. Najpopularniji tip vozila će naravno biti vozila za velike brzine, Unispeed, znači vozila koja će povezivati gradove, regije, države i kontinente. Ovaj tip vozila kretaće se brzinom oko 500 km na čas sa kapacitetom od 500 osoba i razdaljina će se kretati do 10.000 km. Udobni, bezopasni, takođe ne zavise od vremenskih uslova, ljudi neće morati da izgube jako puno vremena znači u čekanju na aerodromima i svoje putovanje će ono znatno smanjiti. Tehnologija Skywaya je vrlo jedinstvena i zbog toga Skyway je veoma interesantan za velik broj ljudi. U prvoj meri, znači, suština tehnologije predstavlja elektromotor koji je istovremeno i točak. Mi smo imali znači onu priliku da to uživo znači vidimo kako oni izgledaju. Jednostavno nisu preterano veliki, imaju sigurnosne znači sisteme protiv prevrtanja ovih vozila, kao i uređaje znači za hlađenje usled znači ono sprečavanja trenja i pregrevanja materijala.
Što se tiče same šine, ona se sastoji od čelične glave sa telom u čijoj unutrašnjosti se nalazi beton pomešan sa gumom, što daje jaku dobru izdržljivost i dugotrajnost ove šine, a čelične sajle održavaju čvrstinu. Tako da se procenjuje, znači, da ovakav tip šine može trajati i 50 do 100 godina. Ovo su, znači, izvedenice ovih vozila. Dole imamo, znači, Unibus i Unibike, a znači gore će se kretati Unispeed vozila. Ovo su takođe još neke od izvedenica ovih vozila. Gore je Unispeed za 48 osoba, a dole desno je prva slika Unibajka u Techno Eco Parku 11. meseca prošle godine, kada je prvi put testiran. Na konferenciji koju smo imali posle Techno Eco Festa pričalo se dosta o ovim vozilima, ali još uvek oni ne žele da previše otkrivaju zbog konkurencije koja jednostavno jedva čeka da Skyway nešto izbaci, jer odmah onda kreću da rade, znači, na tim stvarima i pokušavaju da to iskopiraju, tako da će mnogo više biti predstavljeno kada krene se sa izgradnjom projekata koji su potpisani, jer tada će biti ono uslovljeni da jednostavno moraju da pokažu sva ova vozila i konkurencija više neće imati priliku i vremena da to iskopira. Ovo je tip, znači, transportnih Unitrack vozila za Europalete. Postoji 16 izvedenica za ovakav, znači, način transporta i jako puno ljudi i država je zainteresovano za ovakav način transporta, jer mnogo olakšava transport materijala, robe. Mongolija, recimo, ima potpisan projekat za transport litijuma. Unitski linearni gradovi. Ovo je veoma bitan deo Skyway projekta, zato što se na ovaj način povezuju različite, recimo, veštačka ostrvca u Emiratima, u Dubaju. Ova država je i potpisala, znači, projekat u vrednosti od 5,5 milijardi dolara na 6 godina, znači, za izgradnju ovog načina transporta i povezivanje mnoštva ovih ostrvaca i zgrada koje su već izgrađena i koja će biti izgrađena na ovakvom načinu, sa ovim načinom transporta na različitim sredinama. Suština ovih pametnih linearnih gradova jeste da su takođe ono bazirani na potpuno ekološkom pristupu. U okolini ovih pametnih zgrada biće ono zelene površine gde će se gajiti ono voće i povrće. Takođe, od velike proizvodnje električne energije i solarnih i vetroelektrana, višak električne struje će se koristiti za proizvodnju specijalnog humusa, tako da, recimo, sredine pustinje i za sada neprivlačne sredine za život ljudi će se polako ozelenjavati i pretvarati u pristupačne. To je, recimo, slučaj sa jednim od projekata koji će biti ono svetskih razmera, a to je deonica
od 240 km koje će povezivati Las Vegas i Los Angeles. Tamo znamo znači da je izvan tih gradova pustinja i znači kada se bude krenulo sa izgradnjom ove deonice, krenut će se i sa ovim načinom ozelenjavanja, tako da će se vremenom stvarati znači mogućnost za izgradnju ovih pametnih linearnih gradova i zgrada. I ovaj projekat će imati jako veliku ono vrednost koja se izražava čak u trilionima dolara. Takođe imamo znači ovo je oblik za gradski prevoz, znači stanica gde ljudi će ono stepenicama ili liftom znači da se popnu na prvi ili drugi sprat u zavisnosti znači koje vozilo im je potrebno i jednostavno će ono samo ušetati u vozilo koje bez prekida znači ono cirkuliše na ovim šinama. Vozila za gradski prevoz će se kretati 150 km na čas, a Unispeed, znači ovo vozilo ispod, će se kretati sa 500 km na čas. U ovim vozilima neće biti ono konduktera, već ljudi će jednostavno ono moći ono da plate svojim novcem, karticom ili kada se bude krenulo i sa Skyway kriptovalutom. Takođe, jako dobro rešenje za delove grada pored reka, parkova, znači tu će se ono najviše bazirati na korišćenje unibike vozila, zato što će ona biti ono vrlo privlačna za ljude ono koji sada džogiraju ulicom, sada će moći ono da se ono brže ono prevezu sa tačke A do tačke B, a usto i da nastave sa vežbanjem kao i ranije, što je jako dobro, a usto se znači ono ne remeti okolina i on sama sredina. Jako značajni projekti su povezivanje određenih nepristupačnih sredina kao što je neko ostrvo, odnosno izgrađivanje specijalnih luka, Skyway luka, gde Skyway može da za nekih 3 meseca napravi ovakvu luku, a stanovništvo koje proizvodi određene sirovine ili neki rudnik na tom ostrvu, da se poveže sa Skyway transportom, tipa recimo Unitrack, sa ovakvom lukom i da veliki brodovi, transportni brodovi, se za nekih 24 časa napune sa određenom sirovinom ako ima dovoljno, naravno. Takođe, veliki broj gradova je već ono jako puno izgrađen i jednostavno ono Skyway tehnologije je vrlo prilagodljiva i kao što sam već rekao, znači bukvalno u gradovima tipa kao što je Pariz, znači može se ono napraviti ovako neko prevozno sredstvo i pruga, jer ne zauzima preterano prostora, jednostavno znači potrebno je samo onoliko mesta znači da se postave ova dva stuba nosača za ove pruge. Skyway je posle dugo godina odlučio konačno da se predstavi ono svetu sa svojom tehnologijom i svojim vozilima i to je prvi put urađeno prošle godine u Berlinu na Inotrans svetskom sajmu transporta koji se održava svake druge godine. Moj sponsor Balint Varga je imao prilike znači, da ode tamo
i da se već tada uživo, znači ono susretne i vidi i sedne, znači u ovim vozilima. Bilo je jako veliko interesovanje za ova vozila i bukvalno, znači kada se krenulo sa početkom sajma, velik broj ljudi je se okupljao na štandu Skyway-a, da jednostavno nije moglo da se priđe. Na ovom sajmu Balint se upoznao eto sa Rod Hookom. To je osoba koja je u neku ruku ministar za transport Australije. On je odgovoran za planiranje, promet i infrastrukturu Južne Australije, gde je upravljao sa 3500 osoba i on je glavna karika između Skyway-a i Australije. Glavni je pregovarač za sve projekte. Australija, s obzirom da 100 godina, znači, nije već ono obnavljala svoju klasičnu železnicu, tamo je recimo sada situacija da se jako puno novca troši za transport ljudi i robe i materijala. Recimo, postoji za mene užasan način prevoza, to je su kamioni koji se vezuju u obliku lanaca vagona sa ogromnim branicima na početku i bukvalno šta god izleti ispred njih, znači ono neminovno strada u tom momentu. A oni, dobro se zna, imaju baš ono veliki problem sa kengurima i kunićima. Tako da je ovakav tip transporta ono za njih bukvalno ono spasilačko ono rešenje. Australija planira izgradnju oko 40.000 km Skyway dionica. Pošto je veoma komplikovan put administracije i to uglavnom pravi problem u svim državama, već par godina se sređuje kompletna dokumentacija, koja je sve bliža ono kraju, tako da bi ubrzo trebalo da se krene sa izvedbom i gradnjom ovih deonica u Australiji. U prvom planu, znači, izgradnja deonica u vrednosti od 50 milijardi australijskih dolara, a grad Adelaide, znači, ima već ono spreman projekat za Flinders Univerzitet i to je manja deonica i ona bi trebalo uskoro, znači, da se započne sa izgradnjom. Ovo je, znači, ono, gospodin Junicki sa Rod Hookom. Sajam u Minsku, znači, Skyway je napravio, znači, veliku prezentaciju kod kuće. Takođe bio ono veliki odziv ono ljudi, pogotovo na samom štandu. Takođe tu je bio prisutan i važan delegat iz Japana, koji se posebno oduševio ovom tehnologijom. Napravljen je i kraći intervju sa njim, koji se može videti na YouTube-u. On je toliko bio oduševljen da kada se vratio, znači, kući, nakon par nedelja, znači, poslata je delegacija u Techno Eco Park, znači, da se uvere šta se tamo radi i kako se radi. Nakon toga Skyway je na sajmu u Džakarti, Indoneziji, predstavio svoju tehnologiju. Ljudima, znači, ovu tehnologiju su predstavljali Viktor Baburin, drugi čovjek kompanije i glavni pregovarač za sve projekte vezane za Skyway, i Aleksej Suhidajev. Oni su ono oduševili ljude koji su dolazili na štand i bukvalno bili su toliko ono pristupačni u svakom trenutku da sve dobro ono objasne i odgovore na svako pitanje. Mene su naročito posebno oduševili
kada sam sad bio u Tehno Eko Parku, znači i u razgovoru i sa Viktorom i sa Aleksejem. Ovo je po meni ono istorijska slika, jedna od najznačajnijih. Ovo je susret Dalaj Lame sa gospodinom Junickim. Svima je dobro poznato, znači koliko je ova osoba ono poznata i popularna i da hiljade ljudi ono svake godine ono odlazi i znači kod njega i obilazi njegovu kuću, ali takođe put do njega je veoma dug i naporan, jer bezbrojne su serpentine na njegovom putu, veoma je teško ono doći do njega, ljudi idu bukvalno na magarcima sa vodičima, tako da se našlo rešenje da se uz pomoć unibajka i unibasa, znači poveže podnožje planine sa znači njegovom kućom, što je i samog Dalaj Lamu oduševilo, tako da će biti ono ostvaren znači ono taj projekat. Za nas značajno što će to biti ono velika reklama za Skyway kao kompaniju, a ljudima znači ono veliko olakšanje, jer ono velik broj ljudi ono će nastaviti da dolazi, da turistički obilazi ono taj deo. Ovde su predstavnici vlasti za grad Mogilev, znači treći grad po veličini u Belorusiji, potpisali projektnu dokumentaciju i nadzor za izgradnju urbane trase. Takođe su veoma znači ono bili ono prijatno dočekani, oduševljeni i odmah su znači ono i uplatili ono potreban iznos za finansiranje znači ove dokumentacije i pokretanja radova na ovom projektu, tako da će grad Mogiljev znači biti jedan od prvih gradova znači gdje će se već ove godine ova tehnologija izgraditi i upotrebiti. Tehno Eko Park, znači jedno veoma zanimljivo mesto za mene, sa veoma važnom ulogom u Skyway-u. Ovaj park je otvoren 29. novembra prošle godine, kada je prvi put testiran Unibike. Mi smo stvarno ono uživali sada kada smo bili na ovom Techno Eco Festu. Znači, kao što se vidi ovde na ovoj slici, pruge za Unibike i Unibus su završene, dok su za transportni prevoz i Unispeed još uvek radovi u toku. Ljudi koji su videli ono moje fotografije i videe, znači mogli su se uveriti u to. Veoma je lepo urađeno znači na samom ulazu znači memorialne biste za gospodina Judnickog i druge naučnike koji su učestvovali u ovim projektima. Takođe, odmah blizu ulaza se nalazi i muzej, znači sa različitim ono maketama ovih vozila i uzorcima šina i ovih žičara. Takođe, ono što je mene fasciniralo koliko je ljudi došlo znači na ovaj fest, znači krenulo se sa 3000 ulaznica, pa se podiglo na 5000 ljudi. Kada smo mi bili tamo, znači čekiralo se preko 7000 ljudi, koji su toliko bili puni entuzijazma i oduševljeni kako sve to izgleda tamo. Što se tiče samog Techno Eco Parka, zašto je on toliko bitan? Jednostavno iz tog razloga što on predstavlja onaj početni deo informacije za države i velike investitore. Svako ko kupuje neki ono telefon ili neku običnu stvar, ono može videti na netu i naručiti online. Međutim, investirati milione dolara u ogromne projekte, znači moraju se ono predstaviti na
kvalitetan način sa vozilima, znači uživo i u njihovom funkcionalnošću. Tako da je velik broj ono delegacija iz različitog sveta već posjetilo Tehno Eco Park i iz tog razloga se Skyway neće zaustaviti samo na izgradnji ovog Tehno Eco Parka, već pored njega postojaće još pet, a to su u Slovačkoj, Kanadi, Izraelu, Vijetnamu i Indiji. Znači, ljudi iz različitih delova sveta imaće ono mogućnost da posete ove tehno ekoparkove, a da ne moraju da prelaze kilometre, znači da bi došli do njih. I to jednostavno ono daje ono sigurnost ono i ljudima koji investiraju u ovaj projekat i sigurnost ono samoj kompaniji, takođe je mogućnost znači da u ovim parkovima koji se nikada neće završiti sa izgradnjom do kraja, već jednostavno oni su neki poligon na kojima pored demonstriranja se i testiraju ova vozila, tako da kada se bude završila ova deonica recimo za Unispeed, znači u dužini od 35 km 16 i 22, znači koji su dobili sa okretnicom, bit će ono dobar način za testiranje ovih velikih brzina u krivinama, s obzirom da se zna znači kolike su ono sile znači delovanja pri ovako velikim brzinama. Ovo je bila ono probna vožnja Unibike-a u novembru prošle godine. Ovo je testiranje znači i prva vožnja Unibasa, znači odakle on kreće, ova plava zgrada koja se vidi sa desne strane, to je deo znači tog muzeja gde se ono nalazi ono stanica za ulazak u Unibas i Unibike. Indija, koja ima veliku potrebu za ovim načinom transporta, je potpisala tri ciljena projekta u vrednosti od preko 900 miliona dolara. Ovi projekti će povezivati gradove Ranči i Hazbarg u Jarkand regiji. Ovaj projekat će znatno ono promeniti situaciju u Indiji, zbog toga što tamo jednostavno velik broj ljudi gine svakog dana jer mora da se ono preveze da li do svoje bližnje, da li na posao, a bukvalno se ono kače na ove vozove u pokretu. Indijski mediji su znači odmah čim se potpisao projekat objavili to na različitim medijima. I ovaj projekat će otvoriti znači ono 1000 radnih ono mesta znači za ljude, tako da će se ono pomoći i sa te strane ljudima u Indiji. Gospodin u sredini je Nitin Gadkari, ministar transporta Indije. Ovo je slika u Tehno Eco Parku kada se susreo sa gospodinom Junickim i Viktorom Baburinom, znači gde je znači video ovaj način transporta uživo i gde je sklopljen znači ono dogovor i potpisan projekat za pogretanje ovoga u Indiji. Ovo je jako bitna slika. Ovo je znači napravljena slika 21. aprila na dan prvog znači prve probe Skyway Unibasa u Eko Tehnoparku. Ovdje je ugošćen veoma važan čovjek u istoriji string transporta, gospodin Dimitrij Vladimirović Terohin, jedan od prvih velikih investitora. Čovjek je uložio 1,5 milion dolara, znači dok su svi ovi planovi, projekti bili na papiru, znači dok bukvalno nije postojalo ni ovih stubova koji se vide sada.
ali je čovek ono imao veliko poverenje u Skyway tehnologiju i u samog Anatolija Junickog. I bukvalno kada je sada posle 16 godina došao, znači ponovo u Ekotehnopark, bukvalno je bio fasciniran, znači kako on sada izgleda i šta se sve uradilo, znači za ovo vreme. Ovdje na slici, znači vidite gospodina Sergeja Sibirjakova, jednog od člana upravnog odbora, gospodina Junickog u sredini i gospodina Trlohina, znači ono desno. Ovo je još jedna slika Unibasa. Sada skoro je bio, znači, veliki seminar i sajam u Indiji, gde je gospodin Junicki dobio posebnu plaketu jer je održao veliko predavanje o linearnim gradovima, o ovom načinu transporta. Zašto je Indija jako bitna za nas? Zato što bukvalno njima je toliko potreban ovaj transport da bukvalno ove pruge će presecati Indiju u svim pravcima. Planirano je, znači, da se izgradi čak 4,5 miliona kilometara pruge ovog načina transporta. Što se tiče, znači, ostalih ono projekata koji su u najavi i koji su delimično ono već krenuli sa uplatama od strane država, tu imamo, znači, Rusiju na prvom mestu sa železnicom koja će povezivati Moskvu i Kaliningrad, znači 4,4 milijarde dolara. Zatim Evropska unija, Unispeed traka koja će povezivati London i Tokio u vrednosti od 66 milijardi dolara, Australija koja je ono potrebna da osveži, znači, svoj prevoz u vrednosti od 88 milijardi dolara, Emirati koje sam već ono spomenuo sa investicijom od 5,5 milijardi dolara, Vijetnam, Bolivija. Znači, sve su ovo države, znači, koje su već ono investirale početni kapital od nekih 10 do 15%, znači, za početak ovaj gradnje ovog načina transporta. Što se tiče ljudi koji žele, znači, da budu deo ovog načina transporta i tehnologije, s obzirom da Skyway će u narednim ono godinama ono neprestano rasti i vremenom postati vodeća kompanija koja želi da bukvalno bude nosioc 50% transporta u svetu, ljudi to mogu da urade na vrlo jednostavan način. Jednostavno od osobe, znači, koja vam je prenela informaciju o ovome, se dobija, znači, ono referral link preko kojeg se osoba registruje, dobija svoj back office. Ovde, znači, ono predstavljen ugovor Skyway Capitala na engleskom i ruskom jeziku. Ovako izgleda sertifikat, znači, kada osoba otplati svoj paket i postane vlasnik svojih akcija, od kompanije, znači, dobija ovakav sertifikat. Svakog petog u mesecu se, znači, prebacuje ovaj novac u holding i svaka osoba pored sertifikata može, znači, ono dobiti i izvod iz registra holdinga. Svaka kompanija koja treba da izađe na berzu mora proći, znači, različitu, znači, ono kontrolu i dokumentaciju, i Skyway je to uspeo. Takođe da je uslov i bio, znači, da ima minimum jedan specijalni projekat. Skyway sada već ima 20, do kraja godine se ono planira da bude čak 40 specijalnih projekata, a
naredne godine samo od Indije će biti preko 100 specijalnih projekata. Na ovom linku znači možete ono videti znači izvod o stanju Skyway-a pred izlazak na berzu. Što se tiče paketa, još uvek su znači aktuelni i ovi promotivni paketi koji daju mogućnost da osoba pored akcija dobija i drvo ili žbun borovnice u Tehno Eko Parku, pa recimo za paket od 87.000 akcija u vrednosti od 300 dolara mesečno na 2 meseca, znači dobija 87.000 akcija i grm borovnice. Ako se uradi kompletna investicija, znači dobija se znači i bonus od 21.000 akcija. Tako drugi paket 500 dolara mesečno na 2 meseca, 125.000 akcija i drvo određene znači voćke. Ovde se vidi znači i diskont u prvom slučaju 110, a u drugom 125, znači za 1 dolar znači dobijete 125 akcija. Ovako izgleda tablica sa imenom znači osobe koja je uzela ovakav neki paket i znači dobila svoje drvo. Veoma popularni su ovi paketi na mesečno otplaćivanje. Znači imamo Start Plus pakete, Senior, Steady i Business. Start Plus paket se plaća znači 9 meseci, 25 dolara mesečno. Prva rata je duplo i onda se osigurava znači ono ovaj dodatni bonus od 3750 akcija. U slučaju Senior paketa, znači ceo paket je samo 150 dolara skuplji od Start paketa, znači njegova vrednost je 400 dolara, plaća se 7 meseci, prva rata je 100 dolara, ali on donosi duplo više akcije, 42.000 akcije. Steady paketi su 100 dolara mesečno, prva rata je opet duplo, znači 200 dolara radi bonusa i kada se otplati, znači ovaj paket nakon 9 meseci donosi 135.000 akcija. Biznis paket veoma popularan u Osijeku. On donosi 270.000 akcija, 200 dolara je mesečno, otplaćuje se 8 meseci. Takođe, ovi paketi znači, postoje i bez duple rate, ali je tada znači, osoba koja uzme ovaj paket da bi dobila ovaj bonus od, recimo za start paket 3750 akcija, potrebno je da u roku od 30 dana od svoje prve rate dovede dve osobe koje će platiti jednu prvu ratu bilo kog paketa. Na taj način je obezbedila znači osoba i ovaj dodatni bonus. Takođe postoje paketi Inotrans. Ovi paketi se kreću znači od 1000 dolara. Kada se uzmu prvi put, znači donose 115.000 akcije i novčić memorialni, znači prvi metar Skyway-a. Zatim u roku od 30 dana kada se uzme ponovo, donosi 150.000 akcija, a treći put i svaki naredni put znači donosi 200.000 akcija. Takođe postoje paketi za decu, znači koja nisu znači napunila 18 godina. Imamo znači Kid paket koji iznosi 64.350 akcija, 65 dolara mesečno. Ako se prvi rata znači plati duplo, dobije se i dodatni bonus. Student paket, on donosi 150.250 akcija, takođe isto kada se prva rata plati duplo, dobije se dodatni bonus, a u ovom slučaju rata iznosi 150 dolara mesečno i ovde znači osoba može znači registrovati svoje dete ili nečije dete i obezbediti lepu onu lep fond znači
nakon 18 godina kada će ta osoba znači, imati pravo da koristi akcije. Takođe postoje veliki paketi na mesečno oplaćivanje, 500 dolara mesečno na 10 meseci, 675.000 akcija, 1.000 dolara na 10 meseci, 1.700.000 akcija, 2.500 dolara mesečno, 4.5 miliona akcija i 5.000 dolara mesečno, 9.5 miliona akcija. Takođe, ovi paketi postoje i jednokratni, znači odjednom 5.000 dolara dobija se 825.000 akcija i drvo sa vašim imenom u Tehneko parku. Zatim, za investiciju od 10.000 dolara 1.800.000 akcija, za 25.000 dolara 4.750.000 akcija i za investiciju od 50.000 dolara 10 miliona akcija. Veoma je bitno znači, da se iskoristi što je moguće ranije da se krene sa paketima, jer svakom promenom faza znači, diskont se smanjuje za 20 do 30%. To je jako bitno. Takođe, deonice se mogu kupiti iz tablice, znači sa diskontima od 25 do 225. Najminimalnija investicija iznosi 15 dolara, znači to je druga kolona. Ova prva kolona je vrednost paketa u rubljama. 375, znači akcija se dobija za investiciju od 15 dolara i u narednoj koloni je znači vrednost akcija kada se izađe na svetsku berzu. Ovo je jedno zanimljivo poređenje. Znači ljudi koji nisu imali prilike ili nisu bili sigurni šta će recimo jedan Bitcoin značiti danas, koji su sumnjali znači, u njegovo ono postojanje i razvoj, da su 2010. ono kupili Bitcoine za 10.000 dolara, danas bi imali 270 miliona dolara, za 1.027 miliona dolara. Takođe Apple sad ima jako vredne akcije, neko koji je pre 27 godina investirao svega 100 dolara, danas bi već imao znači ono 460 miliona dolara. Ovde je primer za Skyway deonice, recimo da 2020. deonice vrede samo 15 dolara, paket recimo Steady koji se otplaćuje 10 meseci po 100 dolara mesečno i donosi 135.000 akcija sa vrednošću od 15 dolara po akciji, donosi ljudima profit od preko 2 miliona dolara. Dividenda da samo bude 1% na ovo iznosi 20.250 dolara, odnosno 141.000 kuna godišnje, što je po meni ono kada se svede na mesečni nivo veoma dobra ono penzija. Zašto ljudi nisu uzimali Bitcoin ili akcije Alibaba, Facebooka, Apple-a, to je već veliko pitanje. Jer već jednostavno ljudi ono nisu bili sigurni u sebe, nisu bili sigurni u da koliko će se ono dobro kompanija razvijati, ali sada imaju znači ono mogućnost da tu grešku isprave sa Skyway-om i da trenutak koji nisu imali tada iskoriste sada. Evo još malo vremena imam, ja ću ono na brzinu da objasnim neke stvari što se tiče back office-a. Znači osoba koja se registruje, potvrdi znači, ono, na mailu svoj link, znači dobija svoj back office gde bukvalno znači, ono, prati svo svoje poslovanje od saradnika do svog prometa. Jako je bitno, ljudi ono često ono zaborave da
kada dobiju registraciju, kada završe registraciju, dobiju svoj back office, uđu u svoj back office, veoma je važno da odmah, znači, urade prvu stvar, a to je da odu i prihvate, znači, uvete, uslove kompanije, kako bi, znači, dobili svoje, znači, referral linkove i postali, znači, ono, partner ove kompanije, jednostavno napravili već prvi korak u marketing planu. Ovo je veoma jednostavno uraditi, znači, ode se na rezidualni plan, na plan slovima se, znači, je obeleženo Agreement of Terms, jednostavno stisne se na to, otvori se ovaj PDF, prihvati se ovi uslovi i to je ceo posao. Također, nakon toga ide, znači, verifikacija telefona. Veoma je važno, znači, da se vodi računa da se upiše kod koji se dobije, znači, dok je vremensko trajanje ograničeno, nakon toga se, znači, ono samo potvrdi. Kod verifikacije osnovnih podataka, znači, postoji za verifikaciju naloga potrebna je verifikacija identiteta i verifikacija adrese. Za verifikaciju identiteta, znači, koriste se pasoš i lična karta obe strane, a za verifikaciju adrese, znači, može se iskoristiti bank statement, izvod iz banke ili neki račun. Znači, popune se ono podaci, uploaduju se dokumenti i jednostavno kada support, znači, ono pogleda, oni, znači, verifikuju vaš nalog. Zatim imamo kada se želi, znači, ono prvo deponovati novac pa onda uzeti paketi, znači prebacivanje sada trenutno još uvijek nije u ne funkcioniše kartično plaćanje, tako da se radi preko platnih procesora. Novac se, znači, sa platnog procesora prebacuje na Skyway nalog i tada novac, znači, leže na main račun. Jednostavno ide se na depozit account, upiše se iznos koji se želi prebaciti, to se potvrdi, izabere se, znači, ono da li je to neki Bitcoin račun ili recimo ADV cash, koji ljudi ono najviše ono koriste. Jednostavno prati se ono cela ova putanja ove transakcije. Sve se ono isprati ono kako sledi. Jednostavno novac se za nekoliko trenutaka, znači, nalazi na vašem main računu. Sa ovog main računa, znači, vi možete iskoristiti za uplatu rate vašeg paketa ili ga prebaciti, znači, nekom vašem saradniku, znači, sa naloga na nalog. Također, znači, ovdje postoji, znači, transfer novca, znači, sa naloga na nalog, znači, izabere se da li je to main račun ili bonus račun, upiše se vrednost koja se prebacuje, upiše se mail osobe koja treba da primi taj novac, provjeri se pre toga, znači, da li je to ta osoba i jednostavno kada se pošalje, dobija se, znači, verifikacioni kod na mail koji se upiše, potvrdi i to je cela transakcija. Povlačenje novca je isto, znači, ono izvodljivo, ja sam već ono to isprobao nekoliko puta. Znači, pre toga se, znači, podesi, znači, na koji procesor ili bankovni račun želite prebaciti novac. Izabere se, znači, taj račun, upiše se iznos koji se prebacuje, minimum je 30 dolara za prebacivanje, potvrdi se i nakon 2 do 3 dana novac je prebačen. Ovdje možete, znači, ono dodati opšte podatke za vas, znači, osoba koja ima svoj Skype nalog ili bilo kakav drugi ono kontakt, znači, kako mogu njeni saradnici doći ono u kontakt sa njom. Tu je kompletna dokumentacija o ovom projektu, o fazama, marketing planu, biznis modelu,
dostupne znači na engleskom i ruskom jeziku, tako da svaka osoba znači koja se registruje znači ima pristup znači svim informacijama vezanim za Skyway. U investicijama i sertifikatima znači možete da vidite svoj sertifikat koji ste dobili, da ga downloadujete i da znači kada se prebaci u holding da ga bukvalno i naručite za 10 dolara da vam ga isprintaju, znači naprave i pošalju na kućnu adresu. Ovde pratite znači svoj plan otplate vašeg paketa. Vrlo jednostavno je urađena ono kompletan back office. Takođe jako bitno znači ono praćenje statistike, znači ljudi koji grade znači ono strukturu, znači mogu da vide znači koliko su napravili prometa, koliko im fali do narednog ranka i kako se znači ono cela struktura razvija, koliko imaju ono saradnika iz kojih zemalja, jako bitno za ono, kao što sam rekao, znači da osoba prihvati uslove kompanije, da postane partner i dobije ove linkove da bi jednostavno znači ono bilo u mogućnosti da preporučuje drugim ljudima. Eto, nadam se da nije bilo toliko loše u odnosu na Balintovo prezentovanje. Ja vam se ono puno zahvaljujem na slušanju i vidimo se uskoro na narednim ono prezentacijama i uživo. Želim vam puno uspeha i doviđenja.